si bre, četvrta po redu, a? Rekao ti ja da ćeš se uhodati. Okej, znači, samo da te obavestim, u toku je neka istraga, kako sam upućen. Možda ćemo morati da zatvorimo na par dana, šta znam. Ali, čisto da ti kažem, radi predostrožnosti, kompanija Vesper negira ikakve sumnje. Ovakve stvari se prosto dešavaju. Sve će se ovo rešiti kroz par dana. Samo ti drži sve na oku, a ja ću ti javljati šta bude. Samo jedna sitnica za večeras. Pokušaj da ne gledaš ni jednog animatronika u oči, bar za sada. Neko se izgleda poigravao sa njihovim sistemom prepoznavanja lica, nismo baš sigurni, ali likovi su se ponašali vrlo neobično, skoro agresivno prema zaposlenima. Sa decom nemaju do duše nikakvih problema, ali kada su u pitanju odrasli, onda samo pulje. Sve u svemu, drži se, sve će to proći. Laku noć!